Radit ćeš sve isto što i ja. Nema udaranja ispod pojasa. Slobodno pusti nogu, udari je slobodno jako. Nema laktom u sternum. A zamisli da baci dalje od tebe. Hajde da probaj. Ali ne, ovaj čovjek će mi klasični trening. Može. Strah, a? Ila, uđi bre! Ila, uđi opet! Borba. Eto malo nam treti. Šta misliš, da li ja tebe mogu da potopim u vodi? Jedan dobro vežba za igrača. Koliko nas rade prvaci? Ne mogu, stvarno. Da kažem ono, da su rane još uvek sveže, povrede su tek zacelile. I onda kad mi se desila ta operacija, to sam shvatila kao opomenu i tad sam se uzbiljila. Ne trebam da ništa rizikujem. Mesec i po dana nisam spavala pred evropsko prvenstvo. Ja kao sad neću pokazati nikakve emocije, kao ne brini, vraća se tata, u stvari u sebi vrištim. Ajde. Mnogo težak sport, ali jer je zato i volim.